putemo, odgovaramo za Imperija TV, poslali su mi neka pitanja, pa ću ja sad tu da odgovorim ili. Ja, prvo pitanje je playback ili live, to zavisi od izvođača, od izvođača. Ako je, ako je izvođač dovoljno uvežban da izvede taj nastup live, onda live, ako ne, i playback je skroz ok. Plavuše ili brinete, crnke. Clubbing ili kućna žurka? Kućna žurka, zato što možeš da biraš koji će dođe i nekako je otvoren, to jest intimnije druženje, što ja volim. Južni vetar ili Casa de Papelu? Južni vetar. Nikolija ili Angelina? Pa i tu isto ne mogu se odlučim, to obe su mi vrlo drage osobe. Adidas ili Nike? Svakako Nike, ne vidim sebe u Adidasu, nikad nisam mogu se povežem sa tom markom. McDonald's ili pljeskavica? Pa iskreno uvijek bio odabrao ćevape pre nego pljeskavicu, a od ova dva verovatno McDonald's. R&B ili trap? Ja tu kažem R&B zato što ga duže pratim i stariji žanr i više utica na mene nego trap. Zrenjanin ili Beograd? Tu ne mogu se odlučiti koji mi je bolji grad, zato što jako sam vezan za Zrenjanin, s obzirom da sam odrastao tamo, imam puno prijatelja i ono, vežu me lepe uspomene, a Beograd je grad u kojem trenutno živim i radim i tu se isto svašta dešava i drago mi je Beograd, zašto je ono, mnogo brži od Zrenjanina i trenutno mi više odgovara, ali volim oba grada. One night stand ili ljubav? Svakako ljubav. Džala brat ili Buba Koreli? Ne mogu da odgovorim na ovo pitanje, to je kao da me pitate da li više volim mamu ili tatu.